Daniel Knežević iz Ljubljane, u timu Đorđe Davida, ovde su brat, prijatelj i kolega. Ja nemam više kome da verujem. Kome da verujem, koga sam imao, ja sam izgubio. Crne mi ptice na prozor sleću, ja zore s njima više neću. Crne mi ptice na prozor sleću, ja zore s njima više neću. Mnogo je bola u mojoj duši, a ti još ne znaš šta je tuga. Sve što sam gradio sad mi se ruši, ja nemam sreće ni druga. Mnogo je bola u mojoj duši, a ti još ne znaš šta je tuga. Sve što sam gradio sad mi se ruši, ja nemam sreće ni druga. Kako se snažava on sa Đorđem, s obzirom da je on sasvim druge muzike? Zamenjali su ga sa Cecom, sa Marijom. Ozbiljno? Da. Aha. Dobro, hvala. Hvala, Danijele. Stefan Tomić iz Kraljeva, 29 godina, u timu Ane Bekute, devojka i sestričena. O, mila moja. Bijelo dugme. Prekriti rozmarin s njegovi šaš. I dvije će pokisle ptice sa toga oka prhnuti na jug. Ni jedna suza, ni malo volje, ni jedna slutnja, ni glas. A moglo je bolje. Reći ćeš, malo je tužno, a on je bio kopile i jad. Staćemo goli i sami pred ovo ledeno nebo i mrak. Miriše peli pusto polje, procvale ruže i med. A moglo je bolje. Dao mu miligram glas. Znate? Znate? Gdje pokaži mi? Gdje kad tužna sudba ne voli? I čime od jedan da se braniš kao ruža? Uzalud, sve je protiv nas, sve je protiv nas. Četiri glasa ima Stefan posle prve pesme, devojka zadovoljna, sestričina isto. Tako se pjeva u Kragujevcu. Daniel Knežević. Pravo za pravo, sad peva pesmu Enesa Begovića, ne. Čekim druzga, ne. Ne, nećemo druzga, nego ćemo drugu. Ne daj mi da te volim. Noćas plače kao kiša, kao malo dete. Šta sam kome učinio da se meni svete. Ne daju mi da te volim, da ti stope ljubim. A šta će mi ovaj život ako te izgubim? Ne daju mi da te volim, da ti stope ljubim. A šta će mi ovaj život ako te izgubim?
zamišljam. Slušam. Slušaš? Da, pa dobro, čudno se emocije ovdje dešavaju. Vidiš, čuješ sve. Ne daju mi da te volim, da ti stope ljubim. A šta će mi ovaj život ako te izgubim? Ne daju mi da te volim, da ti stope ljubim. A šta će mi ovaj život ako te izgubim? Hvala, hvala Danijele. Stefan Tomić. Ko je Ivana? To je samo pesma. A to je samo pesma. Da, rekao da nije slučajnost, da si to baš ti, ali nisi. Noć je bila svečana i tiha, dragi gosti, miris praznika. Kada je zazvonilo i ja sam ugledao nju na vratima. Još se sjećam anđelskog lica, duge kose pune pahulja. Dugo me ljubila te noći, više mi se nije javila. Ivana, Ivana, što si mi lagala? Bio sam zabava za jednu ludu noć. Ivana, Ivana, kao veveljuga, srce mi slomila i otišla u ponoć. Od tada nemam više sna, samo na tebe mislim ja. I čekam da se javiš, moja Ivana. Od tada nemam više sna, samo na tebe mislim ja. I čekam da se javiš, moja Ivana. Za sada situacija 5-1. Imamo još vremena dok se ne završi pesma. Ivana, Ivana, što si mi lagala? Bio sam zabava za jednu ludu noć. Ivana, Ivana, kao pepeljuga, srce mi slomila i otišla u ponoć. Od tada nemam više sna, samo na tebe mislim ja. I čekam da se javiš, moja Ivana. Od tada nemam više sna, samo na tebe mislim ja. I čekam da se javiš, moja Ivana. Bravo, da vidimo šest, šest, pa četiri. Pa da vidim da li imamo šesticu. Bravo, tako je, dakle Stefan Tomić odlazi dalje. Bravo. Stefan i Ana Bekuta u timu, idete dalje, čestitamo, bravo. Izgleda da si se konačno probudio sa repertoarom. Nešto ste vi tu sjajno uradili čim je Stefan dobio ovakve glasove. Dok je Daniel Knežević, pa dobro, četiri, velika, solidno, zašto da ne. Momak iz Ljubljane i Slovenije, čućemo i njegovog mentora Đorđe šta ima da kaže, ali Baroš siguran. Eto. Dobro, Svetlana. Pa je ovako, što se prvog kandidata Daniela tiče, čuje se da ti znaš da pevaš, nisi baš bio perfektno stabilan, intonativno, ti si sigurno to čuo, ali ja sam te podržala i dala sam ti glas. Ti imaš glas. Hvala što puno. Se tiče Stefija, Stefi, probudio si se. Yes. Vratio nam se onaj stari Stefan koji ima energiju i mnogo mi je drago zbog tebe. Prva pesma. Mua. Mnogo vam hvala. Dobro. Bi su lepa i druga, ali prva je bila. Hvala najlepša. Maro. Pa moj glas, ono, ide dvojici, bio je bolji, prosto kao pasulj. Prva pesma odlična, druga pesma, da li si se umorio, ne znam šta se desilo. Ovaj, onako krenuo si da budeš lagano nekako nizak ispod matrice, čućeš to i sam, ali sve pohvale za prvu pesmu. Verovala sam ti, jedino mi žao što ona matrica u refrenu nije dala neki bus, nego nešto mjauče, neka fake violina da se poludi. To mora ali nema veze, to nije do tebe. Kandidat broj 1, znači... borac si, to vidim, ali ti te nije grlo služilo, u smislu delovalo mi je u onim najvišim nekim tonovima da se boriš, da ti teško da izađe, neće da prokine ni intonacija, ni dug ton, ni vibrato, o ukrasu da ne govorim. Čućeš i sam kada budeš gledao se. To ne može rokeru da se... Vikice! Da? Vikice! Izvoli! Jao, da... Ajde, Viki, sabi ga u 13 raspali sekunde. Sada sa svim znanjem svojom. 13. Možda meriš? 3, 4, sad. Kandidat broj 2 je bio puno bolji, kandidat broj 1 je bio dobar, ali ne dovoljno. Imaš još?
Dosta je. Ha, nema šta, to je to. Ajde, da, nema. Bravo, Vika. Bravo. Mile, izvoli. Yes! To je to, nema tu šta. Pa šta, bre, sve smo rekli. Evo, slušaj, Milija, evo, isto, ajde. Gledaj, nisi bio u pesmi. Gledaj, sinan tu peva o crnim pticama, ja ih više neću. Znaš, tu moraš da se slomiš u glavi. Znači, nekako da duša peva to, ne glas. A imaš glas, imaš i šta, sve je super, ali nema toga. I sve pada u vodu. Zato nisi dobio glas. Stefane, prva pesma, hvala ti na tome, na ovoj interpretaciji, na odabiru pesme. To je bilo nešto fantastično i imamo to snimljeno za naš show i to nam treba. Druga pesma, katastrofa. Druga znači, pesma, katastrofa. Odabir pesme. Pa nije ma da, baš odabir katastrofa. Pesme, dosta, Stefan treba da peva upravo ovo, da donosi pesme odgovor, na jedan najte. Svoj originalan način, da mi imamo njegovu kolekciju tih ovakvih izvedbi kao što je prva pesma. Snežana? Kandidat broj 1, dobio si moj glas na osnovu druge pesme, ali se tu videlo da možeš i možeš mnogo, mnogo bolje i trebalo bi, naravno, sa svojim mentorom da poradiš na tome. Prva nije valjala ništa po nekom mom mišljenju. Što se tiče mog kraljeva, čestitam, bravo, sve je bilo savršeno. Tako je. Boske? Pa što se tiče prvog kandidata, ja sam, moram priznati, Đorđe mi je ponudio neku lepu saradnju, pa sam uzvratio ovog momenta. Hvala, Đorđe. Vidi, što reče mili duša, lako je dušu kad ti pogodiš tačne tonove i kad nisi falš. Kad si falš i ne pogađaš tonove, melodijske nema ni duše. Prema tome on to tako... On dođe ovako kao opisni ovaj član žirija koji... Nas, onako, deskriptivni. Gospodine da, Prebranac, idemo dalje. Ne prozivajte. Dobro, mili, ajde, ajde u redu, mili, u redu, ajde. Imaš još nešto? Tako je, tako, čuti. Pa dobro. Kad ne znaš šta da kažeš, čutiš. Indijan. Vidi, ovaj, drugi kandidat, prva pjesma Fantazija, druga isto klimava bila. Isto klimava, vodi računa, ne opuštaj se, kad dobiješ aplauz, tad je najopasnije. A što se tiče izgleda, evo Popoviću, vidi sad, imamo našu drugaricu ovde koja sarađuje s nama i koja je prelepa, vidi sve dugačko na njoj, a toliko izazovno i toliko prelepo da ja moram reći, bravo dušo, ti si svetlo ovde. Hvala na ovome drugarici. To mi je ovako najviše ostalo. Da, da, iz Titovog perioda. Tako, Popoviću, da znaš kako da gledaš matori nije, jarče. Nisi u pravu, Boske, nerealno vidi, je poređen. Vidimo, sada da ti kažem jednu stvar. Dobro kad je izgled, a kad je u pitanju hrana, ako je Mili rekao da si Prebranac, onda je on kobasica, jel mora kobasica dođe u Prebranaca. A šta ćeš, znaš, šta kod nas kažu, nit mani to pitni, ja sam kavijar. Kući dovedi. Šta si ti? Kavijar. Kavijar. Više ka nego... Pa jeste, jeste, njega izbace. Riblje jaje. Skupo i preo mora pa ga skupio. Čast to je to. Ga izbace napolje. Kavijar, jao, kavijar. Sada, da, Đole, imaš da dodaš nešto? Dinamika u prvoj pesmi koju nećeš pevati u baražu. Za drugu pesmu, ono što ti je Mara rekla, i u gornjim i u donjim registrima, u oktavama, nigde nisi bio tačan. Molim te o tome da povedeš računa, u toj drugoj mi se tvoj izraz sviđa. Malo bih se zadržao kod mog bivšeg. Lutko, ti definitivno kad si sa mentorom radiš. Ovo sad što sam čuo, zadovoljan sam što si otišao kod ove aždaje koja te isto tako jako dobro provalila, ali slažem se sa Milijem, druga pesma morala je da bude atraktivnija, ali... Ok, si super. Ja, si a što ne. Se tebe tiče... Ja, dobro, dovoljno. Ne, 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 jako je važno. Pa šta je ovo je jedna od najlepših žena na javnoj sceni. Ona ne može se porediti sa jednom kandidatkinjom. Pa sad će vidite da mi bude neko. Nije, nije u pitanju to. U pitanju je styling. Ja kažem, gledaj kakav je styling i sve je vrh. Ja se tako leđa, jedna mlada osoba da. Može da izgleda da bude lepa, izazovna, a ne da bude provokativna. Upravo je Ana. Potpuno bravo, Ana. Najviše. Bravo. Svakako. Hvala na aplauzu. Ana, izvoli. Tiho! Kandidat broj 1, dobar narodnjak, ali moraš da središ se u glavi i da središ interpretaciju. Eto to. Kao moj drugarski savjet. Što se Stefana tiče, hvala kolege. Stefan je zaista divan pevač. Zahvaljujem se
najpre Milošu, koji je pronašao i odnosno odlučio da ti ovo pevaš i ja se saglasila. A naročito da se zahvalim Leu Kaziću za ovu matricu. Mi nismo hteli da te opterećujemo da obe pesme gineš. Ja sam imala ideju da ti u prvoj Snjegovi šaš pokupiš poene, što se i desilo. Ja znam kako oni dišu i da će ti dati glas odmah na prvoj pesmi. Druga, ne da nije važna, nego smo hteli da te relaksiramo, da ne budeš toliko opterećen. Dobra mu je bila pesma. Ma odlična je bila pesma. To što... Ne, nego oni malo zameraju što nije atraktivnija. Meni i to i teža. A nije bilo tako dobro. Je sve nije. Tako je. Ništa nije, bilo nije sve, super. Sve je bilo potrebno. Ja sam prezadovoljna. Dobro, prezadovoljna. Hvala ti, Stefane. Outfit. Ovo su tvoje najveće zasluge. Outfit. Hvala i vama. Crveno-belo, to je dobro. I mi ga čestitamo još jednom. I Stefane, sad vodite računa šta i kako dalje. Posle ovoga mi želimo još, zapravo oni žele još i mnogo više. Tako da, pametno i kada su pesme i interpretacije u pitanju, a Danijela slušamo u baražu i iščekujemo još jednom njegov nastup. To je to. Hvala. Hvala svima od srca. Hvala i pozdrav, naravno, za Ljubljanu i Sloveniju.